Mihajlo, ova pobeda prošle subote je značila mnogo i ja bih rekao smirila možda neke detalje. Idemo zdravlju koji je naš večiti rival, čak i u trening utakmicama se igra veoma ozbiljno. Beskovčanima gori pod nogama, ali mi hoćemo da igramo. Tako je, mi želimo da se nadigravamo sa svakim, pa i sa zdravljem. Sećate se u prvom periodu smo se dobili i ovde na turniru u njih u Leskovcu. Ekipa koja je imala ozbiljne ambicije, ekipa koja je žela da napadne viši rang. Nažalost, imali su sigurno mnogo problema, pa nisu uspeli to da realizuju. Veliki broj igrača odlazilo, dolazilo. Smenili su i trenera, tako da dosta je bilo promena i opet su, ja mislim, male šanse da mogu da ostanu u ligi. Naše je da odemo tamo da probamo da pobedimo. Mislim da posle utakmice sa Sremom znamo da se ne žive od prošlosti. Sigurno, na sve načine pokušam igračima da kažem da se ne žive od jedne utakmice, da prvenstvo još nije gotovo. Imamo neke svoje interne, naravno, dogovore koje želimo da ostvarimo i ciljevi i mislim da smo na dobrom putu. Kakva je situacija što se ekipe tiče? Dobro je sad, evo sad sam dobio informaciju da Luka je juče posle utakmice se požalio na povrat na polu kolenu. Otišao je za Niš da vide šta, kako se vrsti povrede radi. Znati sami da on bi trebalo od ponedjeljka da bude se priključio reprezentaciji juniorskog koja se sprema za sve nezvanično svetsko prvenstvo. Tako da, na hvala, daj Bože da je sve okej. Okay. Ako je Luka okej, okay, on će biti s reprezentacijom. Ja zaista ne razumijem taj kalendar da tokom prvenstva se igrači tako uzimaju. Dobro, oni imaju pauzu juniorskoj. A to je tradicionalni turnir koji igra Srbija, reprezentacija Srbije već godinama, tako da na i taj isti termin, tako da je to nova, već drugu godinu je to tako. Naš junior će imati i za to vreme dok je taj turnir imaće pauzu u prvenstvu. Dobro, ali Luka je prvotimac. Tako je, Luka je prvotimac, igrač koji je ekipa Luka Pirot koja nastupa u drugoj muškoj saveznoj ligi, ali do, nema veze, idemo dalje. Svi ostali su tu, vidim raspoloženje, dobro. Okay, da, sve super, sem Skansija. Skansi ponovo celene nije trenira. Jednostavno ne može se uskladi sa poslom, tako da imamo i tekako velike problema. Ali nadam se da ćemo do kraja prvenstva, imamo 6 utakmica, vidjeti onog starog Skansa. Igra se u petak, što nije vaša navika. Nije, promenili su oni termin, ja ne znam zašto. Obično igraju subotom u 6, oni su promenili za petak u pola 6. Sigurno su da je veći broj imaju neku računicu. Ili, pa moguće su se zdaši, jer Zvezda su 3-8, pa sigurno žele da odigraju utakmicu sa nama, pa svi zajedno da idu. Da pogledaju Crvenu Zvezdu, pretpostavljam. Ajde, srećno. Hvala.